Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ću vam pokazati kako se pravi zaštita za usisnike vazduha na Can-Am Rykeru, bez obzira o kojem je Rykeru reč. Pre svega, kao što vidite, napravio sam neki grubi šablon od kartona, kao i za masku kada sam pravio zaštitu za masku hladnjaka. Naravno, taj šablon sam posle obeležavanja spoljašnjih ivica usisnika isekao i fino obradio koliko sam to mogao sa skalpelom. Na početku sam pravio dva šablona i u procesu pravljenja drugog šablona sam shvatio da mi u stvari drugi šablon i ne treba, nego mi je dovoljan samo jedan koji će okrenuti na levu ili na desnu stranu. Ali prvi put radim, nemam nikakvog iskustva u tim stvarima, izrade dodatnih tih nekih delova, tako da sam napravio, kao što sam rekao, dva šablona i onda sam u nekom trenutku shvatio da mi drugi šablon nije potreban. Naravno, taj šablon koji sam napravio, proverio sam da li odgovara da li odgovara ovom otvoru na usisniku vazduha, da li je sve kako treba. I naravno, vidite sad, ne treba mi drugi šablon, samo okrenem desni šablon na levu stranu i u principu imam istu stvar. Nakon izrade kartonskog šablona pristupio sam sečenju mreže, aluminijumske mreže koju sam takođe koristio i kada sam radio zaštitu za hladnjak. Znači, radi se o istoj aluminijumskoj mreži. Naravno, obeležio sam šablon na mreži koliko sam to mogao sa flomasterom i posle toga naravno uzeo sam mašinu i odsekao taj komad koji mi je bio potreban i to je to, u principu nema ništa tu više da se kaže. Ima da se kaže, vidjet ćete sad način na koji sam sekao. Pokušao sam sa ovom mojom malom brusilicom, brusnim kamenom, ali to kamenje koje sam ja kupio je toliko loše kvaliteta da prosto nisam imao više strpljenja da sa njim sečem, tako da sam uzeo veliku brusilicu i krenuo da sečem sa njom. Sada me neki inženjer zaštite na radu vidi, sigurno bi imao šta da mi kaže o bezbednosti, čega sam svestan. Vodite računa kad budete radili sa brusilicom, gledajte da to bude što bezbednije po vas. Ja srećom nisam imao nikakav problem, već sam na ovaj način par puta koristio brusilicu, tako da mi je poznato šta može da se desi i na šta treba da obratim pažnju. Vidite da sam sam šablon držao zajedno sa materijalom koji sam obrađivao, tako da sam došao do te neke idealne dimenzije bez neke velike muke. Kažem opet, obratite pažnju na svoju bezbednost, stavite zaštitne naočare. Ako imate stonu brusilicu koja je fiksna, to je još mnogo bolja varijanta u odnosu na ovo. Kažem opet, ja imam ograničene resurse što se tiče alata i nekog prostora i tako da radio sam na varijantu klasičnog parola snađi se. S obzirom kako sam i šta sam primenjivao, krajnji rezultat vidjet ćete
ispao je sasvim zadovoljavajući i ispunjava ono što sam ja hteo da postignem. Naravno, sama obrada materijala zahteva neko vreme, i naravno i preciznost u toj obradi, tako da nakon obrade sam nosio par puta aluminijumsku mrežu do motora, proveravao da li je dimenzija u redu, da li nisam napravio neku pogrešnu ivicu, odnosno kosinu. Ispalo je da sam odradio sve kako treba, i ovo je krajnji rezultat. Znači ovdje vidite oba dva dela, znači oba dve mreže za oba dve strane. Kažem opet, koristio sam jedan jedini šablon, tako da naravno odgovarat će i za jednu i za drugu stranu, bez obzira koji deo mreže uzmete. Tako sam u stvari i krenuo sa farbanjem. Mrežu za uporno radijator. Mrežu za hladnjak sam farbao sa jedne strane, ove dve mrežice sam ofarbao sa oba dve strane iz prostog razloga što nisam znao koju ću na koju stranu da stavim. Tako da mi je najlakše bilo da uzmem da ih prefarbam sa obe strane i onda mi je svejedno bukvalno koju ću da stavim na levu stranu, koju na desnu stranu. Ja sam, kao što sam i za ovu mrežu na hladnjaku koristio mat crni sprej zbog motora koji je totalno crn. Vi možete da izaberete bilo koju boju koja se vama naravno sviđa. Koristim znači kant gumu kao i na hladnjaku. Guma je meni više zbog zaštite plastike od grebanja nego zbog neke estetike, ali i estetski je u principu mnogo lepše. Ova guma unutra ima i aluminijumsku lajsnu, tako da će zaštititi svakako plastike od grebanja i sprečit će mogućnost da ova aluminijumska mreža ošteti gumu i da nakon toga usled trenja i usled nekih vibracija nakon toga da ošteti i ovu plastiku. Samim tim što ima aluminijumsku lajsnu unutra, ja sam uzeo i tu gumu sam malo stegao oko mreže da to bude stabilnije i čvršće. Ovo je neki, što kaže, krajnji rezultat prepostavljanja mreže na sam motor. Evo vidite, tu sam malo ispritiskao sa kleštima tu gumu da, što kaže, bude stabilnija na mreži i da bude čvršće sve ukupno zajedno. To je to u principu. Da bi postavio ove zaštitne mreže za usisnike vazduha, morao sam i moraju se skinuti sami usisnici sa motora. Ovdje sam testirao kako to izgleda, znači bez pričvršćivanja. Naravno, znači još jednom sam testirao da li je odgovarajuća veličina same zaštite, da li negde nemam neku šupljinu i tako dalje. Vidite moje prste da su crni od boje, prosto nisam bio strpljiv da mi se boja skroz osuši, jer sam hteo to da završim sve u jednom danu, da bi mogao dalje da radim neke druge stvari, tako da budite strpljivi, pustite boju da se osuši, bit će mnogo
kvalitetniji krajnji rezultat. Ja sam bio nestrpljiv i onda sam to malo umazao i ostavio fleke na prstima. Znači, kao što sam rekao, morate skinuti usisnike vazduha da bi mogli da postavite mreže na one plastične, kako se zovu, spajalice, nisu spajalice, nego vezice. Sa desne strane imate dva šrafa i jednu kopču, vrlo lako se skida sam poklopac usisnika vazduha, treba vam 2 minuta bukvalno, ništa znači nije komplikovano, jer prosto ovako malu vezicu koju ja koristim, vidite sami koliko je mala, nije moguće uvući i zakačiti sa postavljenom plastikom ovog usisnika vazduha. Nemoguće je, znači pokušavao sam da ne skidam plastiku, nema šanse. Znači sama plastika ima unutra još jedan plastični deo, plastični polukrug i škrge, ajmo tako reći, takozvane, nema šanse da se uvuče ovako mala vezica bez skidanja plastike. Bar ja nisam uspeo. Eventualno, ako budete imali neke duže vezice, možete da probate. Ovo je desna strana, znači tu stoji baš sa desne strane, ova strana se i otkači, može da se otkači svakako, i zbog toga što tu stoji filter. Nju je malo drugačije i nije komplikovanije, nego je drugi način, prosto drugi proces skidanja. Znači imate 4 šrafa, morate da odvrnete šrafove i da otkačite šarku na kojoj ova plastika stoji sa donje strane i onda lako se skine isto, ali prosto je malo drugačije u odnosu na levu stranu. Ako sam pre toga rekao desna strana, moja greška. Znači, prva plastika je leva strana motora, a ova plastika koju sad vidite je desna strana motora, tako je. Ništa, ista je procedura, s tim što na ovoj desnoj plastici imate još jednu prepreku, pa je još malo teže da ovako male vezice uvučete i zategnete pravilno, tako da imajte strpljenja. Evo vidite, ovo je onaj unutrašnji deo filtera i kao što vidite ima 4 šrafa koja se zategnu i ništa nije komplikovano. Ja sam ovdje već imao problem sa vremenom i sa dnevnom svetlošću u garaži, tako da baš sam žurio. Ovo je krajnji rezultat. Znači, tako trenutno izgleda moj motor. Znači, kompletan usisnik je zaštićen od ulazaka bilo kakvih buba, bilo kakvih prljavština, nečistoća i eventualno nekog kamenja i šta znam svega još, lišće ili tako nešto. Znači, slaže se kompletno sa maskom hladnjaka, tako da je sad taj deo zaštićen. Ako vam se sviđa moj video, zapratite me i vidimo se u nekom sljedećem videu. Hvala puno. Thanks for watching.